Tako divni ljudi, a takvi kreteni. Jebote, kako si lep. Da vidim da li će ovo da vas zatvori. Vraćaj pare. Verujte, gazdarice, osiguranje je pravo. To je mala mesečna suma. To su reketaši, budalo jedna blesava. Ma jedi bre, znam ja te finske fore. Ili svetli? Biće bolje. Četvrtak u 9 uveče.